Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić, ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin i državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsa Đerlek primili su rusku vakcinu protiv koronavirusa Sputnik V na Institutu za virusologiju, vakcine i serume Torlak. Đerlek je najavio da je plan da se do kraja nedelje vakciniše 11.000 ljudi, zdravstvenih radnika i korisnika gerontoloških centara. Inače, Ruski fond za direktne investicije i vlada Srbije dogovorili su se o isporuci 2 miliona doza vakcine protiv virusa korona Sputnik V, saopšteno je danas na zvaničnom Twitteru proizvođača vakcine. Želim da kažem da je zdravstveni sistem Republike Srbije potpuno spreman, jak i dobro organizovan, uprkos brojnim na početku skepticima i ljudima koji su sumnjani u naš zdravstveni sistem. Pokazali smo to posebno u ovom trećem talasu koji je zaista pokazao veliki udar na naš zdravstveni sistem. U posljednja tri meseca znate da smo imali pune bolnice, preko 9.700 ljudi smo smestili na hospitalno lečenje, pune jedinice intenzivne nege i mnogo novo obolelih. Ono što je posebno bitno da kažemo, zahvaljujem se pre svega rukovodstvu države Republike Srbije koje je radilo na jačanju zdravstvenog sistema i upravo se uspostavilo da je to odličan potez jer zdravstveni sistem je položio svoj ispit upravo zbog toga što smo dobili sve ono što je država radila u poslednjih nekoliko godina. To je da se mnogo realizovalo kapitalnih infrastrukturnih projekata od kliničkih centara, obnove bolnica, obnove domova zdravlja, nabavka opreme koja je zaista kvalitetna, nabavka zaštitne opreme u borbi protiv COVID-a i naravno nabavka vakcine koja je koštala i uložen je ogroman novac. S tim u vezi to nam pokazuje koliko država brine o zdravlju svakog građanina Republike Srbije i ja u ovom trenutku mogu da kažem da je Ministarstvo zdravlja potpuno spremno da odgovori ovom vrlo ozbiljnom i obimnom zadatku, a to je imunizacija građana Republike Srbije.